Evo, dobili smo ruzmarin, jel to moramo da platimo? Ne mora. Ne mora? Ne mora. To deliš svima, jel tako? Da. A zašto? Danas su dani ruzmarina, da? Da, zato što su dani ruzmarina i svakod ima ruzmarin da bi se vidjelo da je on došao. Da je došao u goste? Da. U centru Golubinaca sve je mirisalo na ruzmarin i starinske kolače. A kako i ne bi kada je tamošnje udruženje građana Ruzmarin organizovalo druge dane ruzmarina. Tema za 20 udruženja žena, starinski kolač ili kako to volimo da kažemo, kolači po receptima naših baka. I bilo ih je sa svih strana. Kako su organizatori rekli, stare sremačke kolače da donesemo. Mm-hmm. I šta vi sad ovdje sve imate? Pa evo, ima pita sa jabukama, ima ove na kukuruzovini, to su, ja mislim, najstariji. I najukusniji, najlepši. I kroasane i tako, svašta pomalo. Mm-hmm. Ćemo da otkrijemo tajnu za, na primjer, ovaj kolač na kukuruzovini. Njega u stvari svi prave isto, a svima bude različito. Pa ne znam da li prave isto. Pa nekad kažu, svi stavljaju isto mast i brašna, već šta ide, ne znam. Ali svima to nešto bude drugačije. Pa ima, slabo rastežu. Bajka, kolači starinski, kao i pre nekako u Rumi i svugde gde se pojavite. I mi gdje god se pojavimo, sad smo malo, jer je berba kukuruza, berba dinja, ovi što su po drugi put sejali. I onda nismo stigli da umesimo štrudlu i još nešto od posla, a ovo, trudimo se. Trudimo se da uvek imamo starinske kolače. Da. Evo ovdje imate i, kako bi naši Sremci rekli, dumsta. Da, imamo dumsta i mlevenog i kuvanog i turšije i slatkog i džema i kompota i svega. Ja sam Lozjanin Katarina, druženje žena Morovićanke iz Morovića. A mi postojimo već jedno desetak godina. Puno takmičenja idemo, ovo je sad onako malo, nismo se puno pripremili jer puno idemo sutra u Ilijince, iduće nedelju kod nas imamo manifestaciju, tako da ne možemo stići. Ali dobro, ovdje ima svašta nešto. Ima svašta nešto, pravimo kolače. Imamo jako puno nagrada, imamo, to se ne može reći koliko pehara imamo, samo malo smo prikazali tu, pravimo kolače, slane, slatke, takmičenje, idemo na takmičenja i u, za slavske kolače, u Beograd. Iako je bilo nagrada u nekoliko kategorija, ispostavilo se da su svi pobednici. Svako udruženje je dobilo po neku nagradu, da li za najukusniji slani ili slatki kolač ili čak etno postavku. I svi su bili zadovoljni i gosti, ali i domaćini koji su se pribojavali jedino lošeg vremena. Očekivanja su ispunjena, najbitnije je da nam vreme nije pokvarilo eto ovaj događaj. Što se kaže, evo danas učestvuje oko 20 udruženja, što iz unutrašnjosti, tako imamo i preko granice udruženje koje nam je stiglo iz dvorova. Pa šta reći, evo ovo je jedan divan događaj za Golubince, za ruzmarinski Srem. Pored ukusnih i lepo aranžiranih kolača, ali i rukotvorina, u Golubincima se igralo i pevalo. Govoreni su stihovi o Sremu, a sve to su začinili tamburaši pravom sremačkom pesmom.